Sismo? A, sismo, redno. Daj, jedna se Boža drži ko stavio. Bravo, Bože. Sad neto, sad! Neto. Ajde, neto sad! Ne može kad dan je ravan. Opa, aj sad. Probaj. Evo ga. Bravo, neto, bravo, neto! To je to, neto, to je to, neto. Bravo, mani. Ući će jedna, ajde. Sve za vas, sve će. Dobro što ovaj ima žuti karton, može da ga navuče na crveni. Sane, isto teško mogu da se iskoristi to. Bravo, Božo! Dobro je, Pico! Dobro ispade na kraju. Evo, bravo, bravo, Max, bravo, Max. Hvala, lepo uživajte, lepo proći. Važi, ajde, ajde. Šta ih ne zamenio na polu vremenu, nego posle dva minuta je. Nešto se nije. Da ga sudija odmarao je pre 3 minuta. Pecovi. Teška lopta bila na niska. Sklonio ovog beka što ima karton od Nece, brate. Nemamo, na primjer. Kakav luda je. Doktor iz zemljoradničke tako dela. Veterinar ovdje. Možda pogleda i ovdje. Prihodnji. Dule, dobi batine, boga mi. Vidiš da je vrućina ovdje, vrućina na klupi.
ovi zalivali pre utakmice da isparava voda. Ovo je neki kiropraktičar moj kar. Kostolomac. Ja mislim da bi udar zdolio. Da bi sigurno nagradio. Dođi, Piki, ja se družimo. Čekaj da ti to mi sad... Kupi sad, ej, imaš manje. Ne bo da se plašiš, ovo ti jedno pivo, nije više. Dobora. I ne bo na ovo admiro. Bravo, Cene! Bravo, bravo, Nica, bravo, Nica! Bravo, Cene, evo, Cene! Ima neke pionirske, druge pripne. Kartonske. Duga, fazi, duga! Evo ga! Tu je! Ja, mali! On se bacio pre nego što šupa. Ali lepo šupa. Tiži, Cele! Bravo, Đuka, bravo. Fizički ili mentalno, to je. Više imamo mentalno povrđu. Ajde, izađi, lagano, lagano, lagano! Evo dalje, štiri gole, pripremi! Ide kako ova lopta, nešto se čini kao da je povrđu. Nešto, okej, nemam pojma. Ajmo, ajmo, Beli, ja! Gazi ga, ajde, gazi ga! Bravo, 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 gazi ga! Probaj da čutaš u gole, probaj! Drljam teren. Takva korna, ko bi bila lopta da bi bila korna. Ajmo Galinho, ajmo Galinho! Možeš jedno, možeš jedno. Jači, Peto!
Bravo Dule, bravo Dule. Prati neco, prati neco! Prati neco, moj, ovo je čekio. Tiže, tiže, Maksim, brži. Oj je. Bravo, Max, bravo, Sane! Sudija. Na ovoj strani, na ovoj strani. Na pola bato. Šta ti znači, majke, ti metar nazad ili napred? Sudija nije u toku, je. Nije u toku baš je. Kiks sudija, kiks, kiks. Pusti žute zato jednom, brate. Al realno mogu je pustiti za crveni. Thank you.
je tu, vidi prostor. Do. Je Kostić. Nije vratio pas, odmah da šibo na. Stane čovjek na na penu. Ljudi, igrajte prostora da si igra kako hoće. Neco, samo traži prostor, samo prostor. Priđite po loptu, Peco! Sada ćete vidjeti kad sam ja izašao. Idemo, idemo! Idemo, Janko, Janko! Ja sam čovjek je ko duh je. Nemanja, ostani. Neto, sad bliže Maksi, Neto, sad bliže Maksi. Udija, koliko, ajde, golmane, ajde, golmane. Ode, ode. A, u Pavlaka, jebem u mati. To nije Pavlaka. Svaka ti tako bila. Dugačke lopte ne mogu da proći. Užas. Ma kak? I on je uporan. Ma jo, pa nema šanse. I to već neko žuta kad se samo pao. To sam pričao Maksim, ne mogu mi tako da igra. Ne, ne, izgubit ćemo pao. Pa nemoj, zato što ni Maks nije više u toj formi da može da zadrži tu loptu, kao što je premogao. Ne može da zadrži kad gađaš na glavu. Pa da, da, pa dobro. Ne može sačuva Lewandowski, ne on. Pa da, da. Hvala Bogu, pa da. Ne može da se igrač na ovim drugim loptama, vi ste aktivni, ali ne može da se ovako igra. Može da bude po ovom. Ajde, pogodi gol, pogodi gol! Ne može, bre, pa nismo jednu loptu. Ovako je golo, ništa ne zna, ajde! Suviše ovo daleko. Odmah ili najgore tim u celo. Pogodi samo gol i to je gol. Ko je volio onaj što je bio kod vas, kod su trenere. A, ban? Ne, ok. On je voleo, mora tu dupu pa to. Dajmo pogodi gol iz njega, to je gol.
kad udari dugo, zna se da... Evo ga, 2-0! Nikad nije gađa igrača. Nije, znaš, gađa prostor i onda sam ta ovaj zna, makro zna, već da ga gađa. Idi, Cane, prostor, Cane! Sad ćeš imati mnogo prostora, CK. Sačuvaj, molim. Samo stane na njih, ne trebamo snagati.
Ajde, Nico! Ne mogu da verujem. Ja mislim da ih pusti drugi pravo od žalbi sad ti napadali gol. Jedu sami na Maxi, ne daj ne igraju, Maxi! Čeka, jednom za mene, molim. Samo malo, brate. Za ove komentare, molim. Jednom samo. Sve leva. Zađi, zađi! Ti možda uđeš sam da piješ sok. Sam, sam, leva na jedan! Iga, Linjo! Linjo! Bravo. Bravo Stefi, bravo Stefi. Bravo, bravo. Bači ga, ne može ovo. Da nek trči, brate. Ako ništa drugo, nek trči. Neco, slobodno ostani, slobodno, samo gazi tu gore. Evo se vraćaš nazad i tako. Ovi si ovako. Bravo, Celem! Gore, neco, skroz gore. Ne, beži, beži, beži. Ponesi je, čeka, slobodno, čeka. Dok ti pesu dok samestiš jedan. Nije, pa ne možeš kad igraš ovako sporo mijenjati. Ova koja će zadržiti zove si, preto mora brže da si igra pa. Offside! E bre, kakav ose. Pazi, Neco, čekaj, Neco. Hajde, sve. Pas. Pas. Bitno da ti druže znaš. Gledaj!
Sad te čeka sve vreme na spolje, zgazi ga unutra, šut i gotovi. Daješ gol, završavaš, sve je okej. Bravo, Bjeli, bravo, Bjeli! Nisi ni krenuo da ga radiš, on je već pokrio. Stani na pola, čekaj, stani na pola, ajde. Sad ćete izađe, sad ćete izađe zbog toga šta je. Sad ćete izađe. Ajde, u glumce je, ali ne uspele je. Radi ga, on je ne znam po tijele, opa. A. Ej, ej, ej,
pivu još poslije. Pa tolke gužve ljudi, ja nikam vidio. Ma nije on vidio ništa. Izmenu šesti napad je ovo. Pa izađe odmah. Tako da dva. Lopta, lopta, lopta! Vrati, vrati! Velike nove. Igrača! Dobra. Evo je za njih! Eto si. Dobro što su dali gol. Naše ruke i... Dava, dava! Ovo su ti imali. Imali su i oni. Prvu stranku, a ovdje su imali stativu. Da, prvo kovac. Evo ti, Galiću, sad tvoja vrata da igraš zadnji gledan. Treba da idemo od ponedelja. To je mnogo dobra stvar. Jes. Znaš za koliko ti upravo? Zvala sam ih u toku prošle nedelje i bilo je nedostupno nešto, ne mogu i dobijem. Ne, Gego! Ne, Gego! Da, da. Imaju oni sad rade sve. Dao sam 30.000, ali je vredilo sam. Znači sam mogao stane na pisu. Sudija, koliko ima sudija? Ajmo bliže, bre, žuti! Vratiti za ono što mi smo dali duži.
Na dobro, šta sviraš, ima loptu. Sama, lesom, ne deli.